postoji ako nemate većinu. Mi imamo većinu od 42 odbornika. Ako neko želi da u parlamentu stvori novu većinu, to je sasvim moguće i legitimno njihovo pravo. Dakle, svako radi svoj posao. Mi imamo veliku većinu i mi moramo da vodimo opštinu dok odbornici nama daju poverenje i dok usvajamo odluke koje su na dnevnom redu Skupštine. Da li neko radi na prekomponovanju vlasti i vrbuje odbornike, to ne znam, niti imam takve najave. Ja sam držao sastanak sa svim odbornicima koji su izrazili lojalnost i koji su rekli da nastavljamo dalje onako kako smo počeli. Da vas podsjetim da je bilo sličnih pokušaja u periodu između 2008. i 2012. godine, kada je bila slična situacija, samo je Demokratska stranka tada imala i predsednika Srbije i premijera i pokušavala sa nekim odbornicima, pa im to nije uspelo.